Da što bolje otpeva čuveni hit Beatlesa, ovih dana vežba 15-godišnji Veljko. U tome mu pomaže nastavnica, operska pevačica iz Niša, Jelena Jovanović. Veljko kaže da mu saveti mnogo znače. Dosta mi znači sve vežbe koje nam pokazuje, koje je ovo za zagrevanje glasa. Volim da pevam, interesuje me pevanje i jako mi je važno da učim pravilnu tehniku. Da meni nikad loše ne bude. Mala grupa dece u prvoj školici solo pevanja u sklopu Božićne škole pogoduje za individualni rad sa decom kada je reč o ovoj umetnosti. Mogu svakom da se posvetim ponaosob, a to opersko pevanje i traži to solo pevanje odnos jedan na jedan profesora i učenika kako bi najbolje ispitala njihove sposobnosti za tu profesiju. Program je namenjen deci uzrasta od 13 do 16 godina, jer je to, kaže Jovanovićeva, pravo vreme za početak školovanja glasa. Izuzetno je poželjno za dete od samog starta čim mutira da krene da se od početka postavlja glas kako treba sa pravim osnovama. Svi su talentovani, svi su muzikalni. Među polaznicima su i đaci Pirotske muzičke škole. Nevena se već 5 godina školuje na odseku za klavir. Jako mi interesuje muzika sama po sebi i htela sam da obuhvatim sve segmente koje ona obuhvata. Časovi su odlični. Prvi put kad sam došla bila sam poprilično iznenađena kako je to u stvari izgledalo. Predviđene su 4 radionice u trajanju od po 2 sata, a deca imaju uvid u to kako izgleda školovanje glasa. Mi smo ove godine konkurisali zajedno sa ekonomskom školom. Projekat nosi naziv Školica solo pevanja i ekonomije za decu. Prvi put se ovo organizuje u našoj školi i prvi put deca Pirota imaju mogućnost da se upoznaju sa uopšte tim šta je solo pevanje. Nadaju se da će na ovaj način još više zainteresovati decu jer se u školi planira otvaranje odseka za solo pevanje za koji već ima zainteresovanih, dodaje direktorka.